Danas imam samo jedan zadatak, a to je da moram pronaći skriveno blago u Minecraftu. Uglavnom, Impe, o čemu se tačno radi, brate moj? Vidi ovako, ja ti dam kompas. Dobro. I te vodi do skrivenog blaga. Jasno, sve razumijem, okej, okay, pošteno. Znači, vodi me do skrivenog blaga, ali šta? Ali tu sam ja koji to neće dozvoliti i ubiće znači, prije nego čekaj, što to čekaj, iskopa. Ti si to skriveno blago sakrio, lično ti. Tako je. I ja moram da ga pronađem, a ti me spriječavaš, znači ukratko. Upravo tako. Biće ovo ja jako, jako zanimljivo, ja vjerujem. Imam kompas. A zašto ti je taj kompas, nemoj reći, halo, tom nisi rekao, majme. E, pa ovaj kompas ljudi služi da gdje god ti budeš, ja znam gdje si ti. I u svakom trenutku mogu da ti priđem. Pa ljudi, pa kako, pa Impe, bolam, međe da jedan, nemoguće, kako ću ja stići da napravim sve stvari, ovo ono, inače, torčeve sam dobio, međutim, kako ću da napravim pikeks, mači i ti ostali zizanci. E, pa, ja ću ovdje pored ove kuće da stojim i da brojim 20 sekundi, znači ti 20 baš pored te kuće, ja. Da odeš odavde, tako je. A, de mi objasni zašto baš ovdje, mislim, kraj ove kuće. Zato što ovdje lajkujemo video. Aha, lajkujte video, ljudi moji, obave. Zno lajkujte video, a šta tu radimo? Aha. I ovdje se subscribeujemo na kanal. No, braćo, pa preko 60% vas nije luplo subscribe, znači lupte subscribe, upalite to zvonce, a mi možemo da krenemo. Jedan. Samo ti broj, samo ti broj, nigdje se ja ne žurim, prijatelj, ma opušteno, ma opušteno, balam, balam. Čest. Čekaj, ba, uspari Impe, brzo te 5 sekunde Impe. Nije, halo. Nije, nije, 8. Nemoj to raditi Impe. 9. Halo. Jel moguće ovo? Gledaj ovog, gledaj ovog matmačara. Mislim brojača, ja ću matmačara brojača, ne znam šta pričam. Kako polako, pitao bi ja tebe da tebe ko ganja Impe. A ganjat ćete ja ljudi, ako želite da ga ganjam, pišite dole u komentarima. 18. Sad možeš doći, sad ćeš ti da bježiš, sad ćeš ti da bježiš. Pa je ovo, ba Impe. Ovo da krenem, to vrijeme isteklo, jel? Vrijeme isteklo, pa da li si normalan, pa da li si normalan, kad prije, Boraz, kad prije. Znači, čekaj, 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 moram još da uzmem ovo čuda. Kompas, što ne? To. Što nadine? Česti, o, dođu, evo, rukama ćemo. Impe, pa jesi realan, brat? Pa kak' ti armor rađe? Pa jesi to ti se pripremio? Pa daj, brate moj, nemoj me sprdaš života. Gotov sam ja ljudi. A daj, Borat, pa ti nisi normal. Joj, moram dede, moram dede, moram dede. Lažiš, ako ti moraš dede, šta ja moram? Ja nemam ni hrane, nemam ničeg. Impe, nemoj me ganjati o koliko će života. Halo? Halo? Ne. Jel to ne smiješ se borca? Pa 5 srca imam, majmune. Koliko ja života imam? Ja ti ne ganjam ili ne ganjam? Pa ganjaš me. Ja. Jedan život samo imaš. Jedan život. A ti koliko imaš? Ne mogu da te stignem konju i njoj jedan. Pa ne znaš da trčiš konju jedan. Koliko ti imaš života? Ja imam koliko god, znači ja imam ništa s tim da se igrati. Ovo je nerealno, znači ne mogu ja ovo da izvedem. Majmune, bježi, majmune, jedan, eto, to bježi. Jesi to pustio? Eh, hvala ti, hvala, hvala. Dobro, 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 ljudi. Odlično. Ima još ovdje gdje kakvih čestova, nešto. A ti si u kući, ali istražuješ? Dobro, gore na spratu, nema ništa ni gore na spratu. Dobro. Okej, bježi majmune jedan, bježi! Oj, seljaka, igom. Ne! Odi, ja sam dva srta, To Roki, samo da ja vidim da slučajno nešto nisam uzeo tvoje, ja mislim da nisam jer ja ne želim tvoje iteme, samo da ti javim. Znači ne želim, što bježiš, pa ti si smotan, što me udaraš hljebom pored mača. E, samo da ovo iskoristimo ljudi moji. Mač, boga mi šone, smeđe, ja rekao mač ono hljeb. Pa ti nisi normalan, pa dobro, jes lično nešto, jo Impe. Ko tebe, ljepom ti njega. Molim, pa ti nisi normalan šta pričaš, gubi se ljudi, moj. Ovo će mi biti potrebno 100%. Ojoj, po peto ti poljubi, malo šta bolje ovdje. Šta je Impe, jes on sve izgubio? A znaš šta sam nego. A Impe, helpaj mi, dobro je, treća. Čuja tebi da helpam. Pa, brate, tebi je kompas ovdje ostao, jel tebi treba moj kompas? Ma, druže, mislim, ne treba meni taj kompas, mislim, ostav ti kompas, nije to problem, ja. Ali imam ja kompas. Imaš ti, pa ti odmah novi dobiješ, jel? Ništa se ti ne Ništa, ljudi, idemo ja, dalje, braćo, čekajte sam da još ovo uradim, znači već sam, ja imam Impe, znači ne možda vjeruješ, brate moj, kakav item ja imam. Idemo odmah sa ovim, lažiš. Ne, s čime napadaš? Pa šta je to? Pljunula me lava. Lažeš, oj, koliko ti je skila helta. Ja te moram sad up. A otkud te pantolce, Impe, kad ti uzao pantolce da ja nisam vidio?
Pa nisi uzeo te moje pantolce. A nisam uzeo, nisam iz konto. Dobro, ne, veze, idemo ovamo. Ja vidio pantolce, vratio se, rekao da ih uzmem, to da ne. Samo ti polako. E sad, ljudi, možemo da krenimo. Znači, možemo da krenimo. Jao, ovo je toliko napijen. Treba, znači, malo i hrani. Ja ovdje ganjam, čovječe. Pa ti ganjaš buraz, ali vidiš i sam, znači, ko ovdje. Jesam ti ja rekao, znači, jesam ti ja rekao da možda bude svašta. Znači, idemo lagano. Ja samo da najavim da sam već krenuo prema... Jo, pa logično, konju jedan, pa... A koji si ti, golemi majmun? Maš golemi konju jedan, što za ja majmun međede? Ni hrane ovdje nema, sve si pokruo. Pa ne znam šta bi te rekao, ko je šta uradio, ljudi moji, za sad je ovo bomba ispalo. Jo, ti šta hoćeš, buraz, jesi gladan? Pa ja šta sam nego? Pa možeš bukvalno da ima, da, evo, hoćeš da ti olakšam. Idi po vid, idi po vid. Pa one bale, ima i one bale, ja mislim tu. Ma nema bala nigdje. A onda sam ja sve uzeo, izvini, molim te, izvini, ali mislim da nisam, ne znam u stvar. Idemo ovamo, ljudi moji. Znači ja trčim životom, samo da ti javim im padine. Jaoj, koliko mi je sad teže, čoveče, nevjerovatno i. Samo lagano, po šta ću ti ja, bro, da budem iskren, nemam nija ništa osim Iron Pickaxe-a. Znači to je to, imam onu tvoju kapicu. Pa dobro, po šta hoćeš međede? Ej, ali čekaj. Pa, baš ništa ne imaš. Ma ništa ja. Postekuj se, buraz, polako stekuj. Evo, znači, evo, već ra... imam Impe. Diamond match. No. Halo! Pa buraz, znači ja sve vrijeme pratim ovu strelicu. Ovaj, ja. Od ovog kompasa što si mi ti dao i dovela me do nekog drugog sela, buraz. Laži što drugog sela pa, te dovela. Pa jo, pa šta je ovo sad? Šta je ovo, Roki? Jo, Impe, ja imam osjećaj da si ti negdje iza mene, ne znam zašto, znači ti spraviš tako lud, voliš ti to malo, jel de? Jesel ti tu? Jesel ti tu? Sad će odmah ljudi moji da istražimo ovih kuće, isto ko što i on uradio, znači za svaki slučaj. Aha, i trebam hrani, definitivno. Znači uzit ćemo malo hrani, nek se nađe ljudi moji, jel to ti priča, Impe? Joj, sumnjiv si, bura, sumnjiv si, znači 100% sumnjiv. Dobro, ne vidim te, to je bitno. Ja, vidi ovo! Šta je, koji? A, ništa, ništa. Šta s našo, Impe? Šta s našo, sad mi reci, molim te. Ja, ovo ne valja, ovo se ne sviđa ljudima. Otvori ovo, bravo, Impe. Šta otvaraš ti? Super, tako. Pa gdje si ti, koljina? Vidim te. Vidiš me? Ja. To, šiftaj, pa, šiftaj malo, ne šiftam, ajde. Ne šiftam, uopšte ne šiftam. Pa šiftaj malo, evo, zvonim ajde. Ovdje ljudi da vidimo, znači, ovo. O, Impe! Dobro, šta hvala. Eto, vidiš u četu. Vidi diamonde neke našo, vidiš u četu, brate moj. Kako su to diamonde našo? Ma ništa, vidit ćeš, za armor neki. Ja. O, svoje. Ja, imalo ovdje kakav, imalo ovdje kakav čas, nema nikakvog česta. Šta su dijamanata našo? Ovi patkice. A što ja tebi govorim, brate? Malo, uuuu. Jao, bliže sam nego što misliš. Nek si, dođi, samo dođi. Samo dođi, brate moj. Ma samo dođi, ništa se ne skiraj. Ništa se ne brini, buraz, ima lijeka i za tebe. Znači, ima lijeka. Ja trebao sam barem jači mač da napravim. Čekajte sekund, ljudi. Sad ćemo mi to da uradimo. Pa šta će mač? Pa hoćeš me, vjerovatno ćeš me napast. Znaš kako radi kompas, brate? Koji, taj tvoj, jel? Ma jaba, druža, nisi svjestan. Dobro, znači, bitno je da ja tebe ne vidim za sad. Znači, to mi je najvažnije, ali imam osjećaj da šunjaš. Da me vidiš. Pa dobro, bitno jest i to, ali imam osjećaj da šunjaš negdje tu okolo. Eh, ljudi, što stiče, ja sam ja, međed ispod. Jao, i čekaj, pa ima i ovdje golem, samo sekund. Impe. Molim. De, brate, dođi, ako me vidiš da te ubijem još jednom, bit će mi nekako lakše. Ej, pa misliš da će ti toliko olakšati. Pa što nećeš? Što nećeš, da mi reći? Vidi ovog, dođi vam. Neće moći ove noći. Dođi vam, hop. Gotov sam, Impe! Nemoj, molim te, kako si došao na tajming? Kako si došao na tajming, buraz? Halo, ovom pokazuje negdje ovamo, znači ovo čudo. Idim ja prema blago. Kako sam na vrijeme. I blago, iza Impe je blago negdje. Gdje si blago sakrio, govori? Boli te briga. Oj, brate moj, znači blago ispod zemlje, dobro? I ja. Eto, treba i meni hrane, treba i meni hrane. I ja, dobro, odlično. Koliko ti je ovdje ti ostalo? Ja ne smijem sad prić, golem. Uuu, nije mi ostalo, dobro si. Koliko imaš? Gdje si ti sad? Impe, halo, ne smijem se, brate, ne znam gdje si. Šunjaš se negdje, nemoj šitat, halo. A tamo si ti izgleda još uvijek. Pozdrav, brate, vidio sam te. Vidio, samo da se malo regeneršim, sad ću ja okrijem. Ništa si ti ne skira. 3, 4, hop. Oj, koliko, šta to imaš, bolan?
koji to mač ima života? Sjekira mač. O doj, brate moj, skineš mi više od pola srca što ima. Sa jednim hitom. Jel to enchantovano šta? Ma nije, kako će enchantovat, molite? Impe, ja još ne mogu dugo trčati da te obavijestim. Znači, buraz, nemoj to rad, majke. Joj, trebao sam pri tom cuku se tog neseti budala. Nemam kosti, ne. Čekaj. To ću, definitivno ću to uradit, moram naći kosti, ljudi moj, moram pri tom cuku. O, ja pade reći. O, dobro. Oj. Dođi. Odi. Hoćeš ikad više. Hoćeš ikad. Nemoj mene ganjat. Fino sam ti rekao. Bjež tamo. Bjež, ne ište. Ništa se ne skiraj. 4 srca mi ostao. Impe. Kaki su ovo zombi. Bolan, ovo nisam očekivu. E, bit će ti teže nego što misliš. O, pa vidim ja da hoće. Ja ću ovo golema da ubijem. To je meni cilj. Hoćeš? Dođi. Golemčiću moj. Boš te on udarat? Te volim joj. Ne ište da te udara. Trči jel? Imaš to ovim čestovima, ma ja ovo sve vjerojatno. Sam nek trči ljudi moji, sad ćemo mi ovo samo da iskoristimo lagano, op, to je to. Impe, ja ovdje tražim po kućama nešto. Znači ljudi moji, moram nešto da nađem. Uglavnom vidite i sam šta je kako. Pa ti si ovo sve pokupio vjerovatno. Šta sam brate pokupio ba? Pa iz čestova. Ma nisam buraz ništa pokupio. Ma nisi malo šutra. Ja se Impe još na površini. O, znači krenuo s dole, laže slone jedan. Nisam majmune krenuo, kako krenuo jes normal? Mi bu dalje ček. Impe! Šta je? Brate, šta je ovo ba? Koji? Ljudi ba, šta je ovo, šta se dešava bratine? Šta se dešava? Mhm, dobro, ništa Impe, sve u red. Sve u red. Ajde molim te, ubij ga. Koga ba? Koga majmune jedan? Golema. Gdje je ovo, oho, ovamo je neće. Ovo, ti si majmune u pećini 100%. Ko je u pećini? Ovo je Impe. Jao Impe, poginit ću. Tako je treba. Impe, u pećini sam, ti imaš help. Jao ti imaš help. Vidim ja kud si išlo, to. Kako vidiš? Bolite briga. Gdje sam ja? Jao! Ako sad ne poginim, ne iš nikad. Ajde. Ajde bolo, hoće pucovi! Dobro. Šta to puče? Ništa, petak je u subotu Impe. Oj, tući, jedeš! Ja sam lov što je najjač. Kad si ti prije stigao dole? Blago je tu! Jel tu blago? Oj! Jel tu blago Impe, gdje je blago? Jes blago tu! Jel to nisi znao da je blago tu, a? Nisam majmune jedan. Pa ti mi sam rekao, brati mi strelicu konju, kako znate? Jao Impe. Jes mi ti prokopo? Ja. Dva srce ja ima. Daj! Dva srce. Oj, upćeš me. Ne! Jedan hit sam, bukvalno. Oj! Oj. Koliko ti imaš? Koliko? To je to, dobro. Dobro, odim što ispovi dajmondi. Ja tek sad skonto za dajmondi Impe. To je to. Super. Impe! Sekunda da ga... Halo! Znači, čekaj, jel moram i ovo zlato okolo da iskopam? Ili? Ne moraš, samo taj nagradu. E, to. Ljudi, mislim da će ovo da bude GG. E, svago da si blefirao da si imao jedno srce. Nisam, možda i jesam. O majmo, ne. Ti meni sad nemaš ništa, nemaš stvari. Ja da dođem do tebe, nemaš šta. To je to, ljudi, ja bi rekao, daj ovo pobjeda! To je to, Impe. Aj, daj, čovječe. Znači, ovo je win, ljudi, kao što ste vidjeli sam. Bilo je jako zanimljivo, vidi, u svakom slučaju, stvarno je bilo zanimljivo, ne možda kažiš, brate, realno. Da, bilo je prezanimljivo, sam još da sam te ubio, to bilo ekstra. Pa, da si me ubio, to bilo još bolje, ali u svakom slučaju, ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako želite još ovoga, pišite dole u komentarima, podsjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!